Desna kola, kurve, droga, klumovi, kafan. Cobi sa nama večeras u Kotoru, kako si Cobi, što radiš? Radim traku. Traku, jel tako? Tako je. Je li sam radiš traku ili? Pa, zavisi. Za koga trenutno radiš? Pa, trenutno, pa mislim ono, ne bi da otkrivam ono, ali radim za dosta njih. Da li te možda Kotor inspirisao za neku pjesmu, za neku... Kotor je prelepa svim kotornjanima, kako se kaže već. Šalim se. Kotor je uvek bio prelep grad, ono, mislim, nema šta ja tu da pričam, ono... Hvala Kotoru što smo pozvani ovde, dođite na nastup, da kidamo. Vidio sam da si napisao na svom Instagram profilu kultno mjesto Maksimus, znači čuo si za Maksimus? Naravno, ja sam bio, kad se otvorio Maksimus 2008. 7. Tako, 6. E pa, ja sam moguće bio prvi put u Maksimusu 2007. I evo posle sad 12 godina, koliko već, ono, ti nastupaš. Tako je. U najpopularnoj diskoteci na Balkanu, da mi kažeš, ili se tada nadao da će večeras doći preko 1500 ljudi da te čuje? Naravno da nisam. Da mi kažeš, ko je možda najzahtjevniji za saradnju od ovih što si do sada radio? Pa, pravo ti kažem, ne delim ljude tako, ono, ali mislim, ono, svako je dobar sa energijom, ko je god došao. Dobrodošao, šta znam, brate, ja ne gledam tako ljude, ono kao to, da li je manje zahtevan, više zahtevan, ja volim svakako da radim muziku i to je to. A da mi kažeš koliko te možda novac promijenio, s obzirom da sada puno i zarađuješ, da nije više kao na početku, pa nije, da se otimaju oko tebe. Pa nije sad da zarađujem, brate, ne znam nija šta već, ono, mislim ja i dalje živim u iznajmljenom stanu i to, tako da, znaš, kao, nije sad nešto da me novac promijenio, nemam pojma, ono. Ja se nadam da sam isti prema sebi, prema drugima, šta znam. Imamo jedno ovako privatno pitanje koje je sada stiglo neposredno prije razgovora. Tanja Mrkić, saradnica Nataše Bekvalac, pita, samo je tako možeš obećati, kaže u kameru, kada će napokon Cobi potpisati ugovor, jer ne može doći do tebe dvije sedmice. A, Tanja, pa mislim, ono, radimo na tome, Tanja, ono... Radimo i dalje, ono, samo da se vratimo u zemlju, rešit ćemo. Da mi kažeš, da li pripremaš nešto novo za Natašu Bekvalac, no nas interesuje? E, da, evo, mislim, sa Natašom sam u komunikaciji na dnevnom nivou, da. Zato što sad i nemam baš puno vremena da idem u studio, zbog nastupa i sve, ali radimo nešto potpuno drugačije, potpuno novo, mislim da ćemo da zaintrigiramo Balkan. Znači, inako male plave, barbika neka ili nešto? Pa, ne bi rekao. Ono, ne bi rekao, volio bi da budete uz mene kad čujete to. I uz Natašu kad izađe pesma i da je čujete, mislim, da je nešto bukvalno potpuno drugačije što i ko očekuje. Da mi kažeš, da li radiš i na povratničkom albumu Ane Nikolić, kao što se piše, ili je to možda samo... E, pa mislim, ono, ne radim kao full album, ali Marko, njen brat, mi, ono, nije traži, nego ono, samo da... Da presluša, ne? Ne, nego samo da, kad se nađem, sigurno ću raditi, ali, ono, da li ću jednu, dve, tri, znaš, nije sad, pošto imam jako puno obaveza trenutno, tako da ne mogu da se posvetim više, ali ono, jako jarko očekujem da čujem taj Anin povratnički album, tu energiju, to ono što radi i to. Da li misliš možda da će njen bivši suprug Rasta biti ljubomora? Na mene? Da. Rasta moj brat. Dobro, ona je ipak odabrala tebe za ovaj album, da ti radiš, a ne radiš. Ne, nisam rekao da radim. Da. Ali ono, kao, mislim, možda ću da radim, možda neću, tako da vidjet ćemo. I na kraju da te pitamo, ima li suete kada su ovi drugi DJ-vi u pitanju tipa Rasta, Džala, Buba, Renja? Ma kakvi, to su sve braća, bro. Mi smo braća, ono, nema to, to je hip-hop, to je pravi hip-hop. To je neka nova generacija, ali tako? Tako je, to nema nikad... Nije ni bilo, niti će da bude ljubomore, jer ono,
svaki moj brat koji radi jako i pravi pare je moj brat. A ona možda što najviše interesuje žene, da li je Cobi spreman za ženitbu, eto to. Da, naravno, naravno, shout out to my fiance, Cobe, naravno da sam ono, tu sam, šta znam, u ljubavnoj sam vezi već 5 godina, tako da... Šta se vidi kada svane...